Vašar je u toku, gospodine Toliću, kao što često ističemo, da bi se sve to podmirilo na valjan način, gde prođe preko 30.000 ljudi, neophodna je dobra organizacija. Vi ste bili sa svojom ekipom često ovih dana, evo da kažemo, kako vi to ocenjujete? Pa dobro, upravo ste, dakle, puno ljudi gore prođe, potrebna je velika stvarna organizacija. Mi pre početka Vašara radimo nekih 7, 8, možda i 10 dana radimo na tim pripremama, dakle, preduzete su sve mere koje propisuje i zakon, tako da je s te strane sve u redu. Za sad nije bilo nekih većih problema. Ono što se meni u ovom trenutku čini da je Vašar nekako slabiji nego li ranijih godina. Očekivali smo da bude isti kao prethodni i onih godina unazad, međutim vidi se da ima nekih praznih mesta, možda nedostaje nekih 15-20 radnji. Nekako se zadnjih godina sve skupilo tu, taj termin krajem avgusta, Roštilj i Jada u Leskovcu je pomerena i sad je u istom terminu, Blace ima neke događaje, bio je Beer Fest do neki dan pre Vašara, pa neki zbog toga nisu došli, tako da eto imamo tu malu gužu, pa su ljudi birali gde će, na koju će manifestaciju posetiti i bar juče mi se činilo, sinoć, da li zbog Partizana ili zbog nečeg drugog, da je bilo manje ljudi nego li prvog dana, ali eto, imamo još danas, sutra je subota, neradni dan, možda će neki ostati i za sutra, vidjet ćemo, ali eto, da rezimiramo, da će nekih možda 10% biti bar što se naših prihoda tiče, slabije nego li prethodnih godina. Inače, što se tiče onih osnovnih stvari, recimo da je bilo struje, vode, da je saobraćajnica bila u funkciji, autobuski saobraćaj, što ste vi sve organizovali, kako to ocenjujete? To je sve u redu. Dakle, mi smo izvršili i uzorkovanje vode, dakle, voda je za piće, imamo rezultate iz Zavoda za zaštitu zdravlja, struja normalno funkcioniše, imali smo juče mali kvar, ali je to bilo onako kratko vreme. To je bilo i u gradu. Pa dobro, zbog opterećenja, jer mi smo gore sa tim transformatorom koji je u blizini ograničeni na neku određenu snagu, tako da dođe do iskakanja, ali u principu sve je to funkcionisalo.